Dobroveče, nalazimo se večeras na promociji prve samostalne zbirke pesama Petra Aleksića i Nemanje Ćirića, koje se zove I bajci je došao kraj. Sa mnom su naravno Petar i Nemanja. Zašto ovakav naziv? Koji je to bajci došao kraj? Hoćeš ja peki da kažem. Ti si da meni. Zapravo je naziv, teli smo da se zbirka zove Zaboravljene stranice, onda u razgovoru sa izdavačem smo rešili da to možda i nije baš najbolji naziv. Ja sam imao neki predlog na ruskom, Вот из сказки пришел конец, što u prevodu znači bajci je došao kraj, što se izdavaču mnogo svidelo. I mi smo složili da to bude naziv i mislim da je dobar naziv u tom smislu da jednostavno možda je odražava ovo naše trenutno stanje gde smo zapravo počeli obojica da sazrevamo i da živimo život i te pesme kad su nastajale u tom momentu, znači to je bilo pre 5-6-7 godina kad smo bili klinci i studirali sve to, sad smo počeli da živimo život i nije baš toliko bajan. Ali ovo je Možda je prva to ta zbirka, je li bajka tako? koja je Da. došla kraj. Pa da, možda je ta studentska, ono, mladalačka bajka koja je doživjela kraj. To sam Ne. htjela pitan, kako su nastajale pesme? Odakle inspiracija? Rekli ste, to je nastajalo 5-6 godina, je li tako? Nastalo je pre 5-6 godina, ali mislim da sam ja ovaj skup pesama napisao, ne znam, možda 5-6 dana u nekom naletu, bilo ili na autobuskoj stanici, ili na predavanju, ili ne znam, u ateljevu, ili tako nešto. Htio sam da dodam isto da je večeras 21. rođendan izdavačke kuće Rende i mi učestvujemo sa ostalim autorima sa našom knjigom i našom malom promocijom, tako da će biti slavlje večeras. Super. Biće torta. Za pesmu sam teo da dodam, ja ne znam, ono, to isto, neki su matore pesme, 5-6 godina, neki su pre godinu, 2-3 dana nastale, ali se to nekako skupljalo na neku gomilicu, tako da nije nikakva intencija da se nešto izbaci to, nego u naletu, ono, napišeš nešto, ostaviš, posle Nema setiš, recenzije. nema ničega. Tako da, eto, ono, u suštini puka ova inspiracija i, ono, u naletima smo pisali, ja mislim, obojica. Pa dobro, to je Bez odlično, to konkretne je... intencije da mi sad pišemo pesme, to će biti zbirka, ovo, ono, tako da samo radiš i sipaš. Tako je, da. Mislim da je dobro što smo radili knjigu pola-pola, što nismo izbacili svako svoju, jer je dobar način da napravimo još jedan sličan projekat, jer smo zajedno radili na više različitih stvari. Snimali smo, to je sa onim glumio u mom kratkom nekom eksperimentalnom filmu. Ja sam njemu glumio u spotovima, ne znam, sa njegovim bendom slikam, ne znam, neke banere i tako neke stvari. Da, u suštini Pek i ja na svim poljima na kojima možemo da sarađujemo, Sarađujete. sarađujemo. Hteli smo zajedničko da odradimo knjigu. Ja sam predočio tu ideju jer u muzici, konkretno u hardcore punk muzici, dešava se da dva različita benda, bratska, drugarska, rade split izdanje, znači jedan na jednoj strani, drugi na drugoj. Tako sam zamislio ovu zbirku i mislim da su se Pek i ja tu lepo ukombinovali i E, to sklopili. mi nikad nisi rekao. Evo, sada ti malo. Dobro, mene zanima da li ste pisali, na primjer, da li postoji neka pesma koja je zajednička, da je koautorska ili ste pisali zasebno svoje pesme pa ste napravili zajedničku zbirku? Ne, ali smo zajedno radili na ovoj zbirci, u smislu odabira Jasno. pesama, lekture i toga, tako da, ono, malo i neki suživot tu u toj knjizi nas dvojice. Da. Jer mislim da je pretencizno da se mešamo jedan drugom u stvaralaštvu, ali sasvim okej da sugerišemo za neke stvari, tako Da. da se to desilo sa I knjigom. dovoljno je dobro što smo zajedno izdali knjigu Naravno, i super. radili na Super. Petre, ti si rekao da si pomagao Nemanji, da si nešto oslikavao, da Nemanja svirao Tako je. u bendu, pa možeš li nam reći nešto više od toga? Da, za njegov bend Sveta Pseta radio sam Tako je, veliki poslušajte. baner, ikonu Svetog Hristofora. On je svetac koji je, ima glavu psa. Kod nas u pravoslavlju se prikazuje sa glavom psa, kod katolika je obično sa glavom čoveka. Tako da se to poklopilo da to mi se kao slava benda. A zapravo, Odlično. hteli ne hteli, mislim, mi smo krenuli kao dvojac. Za prvi album je Petar odradio ovu Kaver, nasledno. cover, da.
Posle toga smo ubacili trećeg člana, a Petar je ostao nekako tu integrisan u tom smislu vizualnog identiteta. Imali smo ideju da uradi tu ikonu koja je ono, mi dolazimo na koncert i ljudi pitaju jeste poneli ikonu, znači to je sad ono sakralni moment benda i kao it's a must da bude u sklopu toga. Tu smo s tim sarađivali, Petar je spomenuo svoj eksperimentalni film Crno, crno, sivo, gde sam ja glumio. Takođe sam radio i muziku za taj film. To smo zaboravili da spomenemo, ja sam sad, imam svoj muzički projekat sa strane na kome radim. Petar je radio kao scenograf na mom snimanju i u smislu produkcije nekih stvari i glumio je, tako da ima... Integrisana umetnost, da, sve. Da, jedan drugom smo tu, se, ono, prepličemo se, što je jako super, tako da meni je mnogo drago da radim sa meni, dragim ljudima i sa kvalitetnim ljudima, a to je ono upravo što radim sa Petrom. Pa naravno, to vas inspiriše. Zato sam htjela i da pitam da li može da se odvoji, da li bi preizabrao četkicu i platnu ili olovku i papir? Pa četkica i platno. Četkica i platno, da. Mislim, ja, pesme su mi bitne, ali mislim, slikarstvo je ono... primarno. Da, primarno, ali mislim u svoj rad ubacujem neke tekstove, fraze i onda je u stvari tako krenulo to da se zahuktila i pisanje pesama, to je ceo neki period, ne znam, pre par godina. Tako da, mislim, poezija i slikarstvo mogu da se spoje i to sam donekle uradio u jednoj od svojih nekih serija. Pa dobro, vi ste primjer da umetnost može da bude neka dobra kolaboracija i mešavina različitih grana. Pa to je u suštini. Pa da, mislim nekako kad si kreativan gledaš da se ispolješ na mnogim poljima. A to sam tebe htjela pitam, da. A ti ono, bubnjevi ili olovka i papir? Ja što se tiče kao umetnosti, moj primarna umetnost je muzika od koje sam i krenuo. Bio sam i frontman u bendu, to je pevač gde sam pisao tekstove. Poezija je krenula sasvim slučajno, se dešava i kao bez preterane intencije, ono, baciš nešto na papir. Prvenstveno sam to pisao za bend, za pesme za bend. Onda sam krenuo svirao bubnjeve, to otišao na drugi plan da ja tu pevam ili pevam pesme i onda sam samo krenuo da gomilam to, pa eto, ukazala se prilika da uradim u knjigu i uradili smo je. Da li možemo očekujemo neki muzički aranžman za ove stihove? Pa ne znam, šta misliš ti? Može Bože neka predstavlja. Neka nova ideja. Pa ne znam, mi nismo za konvencijalne stvari. Da, možda, da, hvala Aleksandri na ovoj prekrasnoj ideji. Ja sam imao ideju da radim recimo muziku za Petrove slike. To je neka ideja koju imam u glavi jer bi voleo da on naslika sliku, a da ja predočim muziku i da onda to bude neki. Slika govori. Da, slika govori. Možda i za ovo, ne znam, ono, vidit ćemo. Ne ograničavamo sebe ni u čemu, radimo ono što nas radi i to je najbitnije. Radite što vas radi. Radimo što nas radi. Dobro, ti si moj kolega filolog i već si sam rekao da je prvo naziv nastao na ruskom. Tako je. Da li si razmišljao o prevodu pesama? I pišeš li na nekim drugim jezicima? Jesam, ali ne ja da radim prevod, pišem na ruskom, dosta slabije od kad sam završio fakultet, pošto nemam tolike ono, dodajnih tačaka sa ruskim. U zadnje vreme sam počeo malo na engleskom jače da pišem. Ne ograničavam sebe, samo u momentu kad osjećam na kom jeziku da pišem, na tom jeziku pišem i to je to. Ok, a pošto je nastao i bajci je došao kraj, jel možemo da očekujemo još neku zbirku ili ovo to? Pa kako prvenac i... Ne znam. Pa ja bih volao da uradim možda nešto. Pa ja isto. Ili možda neku prozu. Nešto, da. Ja volim da radim sa ljudima i volim da radim sa kvalitetnim ljudima, tako da bi ja možda ispekijemo da radio ponovo. Nije loše ni to da uradi svako svoju. Pa bi u predstavu to nismo radili. Možemo i predstavu da uradim. Pa da, neki performans. Pa nešto, možemo napišemo scenarij za film, za predstavu, mada film smo već radili, ajmo dalje. A kad si to spomenuo, gde ljudi mogu da pogledaju taj film, jel postoji negde online? Taj film je jedno vreme bio na Instagramu i onda smo ga izmislili s Instagrama i zaključili svime, jer smo planirali da ga šaljamo na festival, ali to se naravno nije desilo. Dobro. Jer to treba da se prati i da se ipak uloži neki trud. Tako da smo ga puštali, ne znam, ja kad odem u neku rezidenciju, na primjer ovog leta sam išao u Hrvatsku na Bišao, tamo sam ga puštao. Ili kad, ne znam, dođu neki ljudi iz inostranstva, mi ima pustim, tako da nije zaživao festivalski život, ali ga gledaju ljudi kad ga, ono, ne znam, pustim. Pa dobro, gde generalno ljudi mogu da vas nađu, da vas prate, da dođu na svirke, vide slike? Sve te pisati imaju svoj Instagram, ja imam svoj Instagram,
Sad je vreme da se promoviše. Evo ovako, za Pekija, za sebe samog, donja, za sebe, donja crta samog, Instagram. Moj Instagram možete benda pratiti sveta.pseta ili KGB donja crta money. I ne znam, Nemanja Ćirić, Petar Aleksić na Facebookima i to je to. Pa ako vam se svidi nek zaprati. No. Pa da, na stranicama objavljujete kada su koncerti, pa, gde da. Su, šta se dešava. U suštini, u moru svega što se dešava, jako je teško isplivati jer svaki dan se nešto dešava. Onaj koga zaista nešto interesovan će da prati, tako da verujem da ima vas koji ste ono, ovaj, želite da pratite nečiji rad, pa to i radite. Naravno. Nadam se da ćete mi biti još gosti u Alumni, da ćemo praviti još super emisije, da ćemo pričati o umetnosti, a vi zapratite i stranicu Alumnija i PAF-a Filološkog fakulteta. Hvala.